U utakmici na stadionu Oliver Jevtić u Popovcu, gol za pobedu Trajala protiv Budućnosti postigao je u 72. minutu igre Aleksa Kostić Milutinović. Ja sam i u najavi rekao da je ekipa Popovca dobra ekipa, da igraju tvrdo, pogotovo na domaćem terenu, što se i danas pokazalo. Sprema se sada odmor, pa priprema za drugi deo. Pa jeste, sad će igrači na zasluženi odmor i polovinom januara počinjemo sa pripremama, tako da se nadam da ćemo dobro da se spremimo i da nastavimo i u prolećnom delu da igramo dobro. Publika nije danas bila nešto u normali, zaista nisam čuo ovo ni u Prištini kada sam radio utakmicu Priština Napredak, ne znam zašto smo ih zadužili. Pa ne znam, nije, ja sam se prvi put danas toliko iznervirao da stvarno nemam reči da objasnim zašto su oni to tako se ponašali, ali dobro, to njima na čast neka služi. Ovo je 15. pobjeda za redom, a fudbalski klub Trajal trenutno se nalazi na prvom mestu tabele Srpske lige Istok.